Nalazimo se na Karaburmi, ovdje mislim su da kako ćemo ti manje kumpije. Why are we still here? I pozdrav svima, dobrodošli na novi video klip sa Treberim i na novi vlog polazi auto ponovo. Vidite i sami po naslovu klipa da sam... Kako mi tužno se ljudi! U Karaburmu ako prođe još jedan autobus, s obzirom da sam otvorio ljudi svoju šampariju, tako da ovaj projekat u koji smo uložili mnogo vremena, mnogo truda. Upadajte. I ovo nam je prvi deo da nam je pogon, da su nam majice. Mesecima smo testirali i radili različite printove, ovo ste možda vidjeli na TikToku kao majicu koju ću da poklonim nekome od vas. Bravo, Aleksa. Ali da, vidite koliko puta smo mi testirali i radili, mislim na preko 20-30 majica. O kak 20? Preko 100 majica smo bacili, ali ovo ludilo izgleda. Ovdje će nam bude neki ofis da ćemo pakujemo stvari. Veliki je prostor i baš brutalno izgleda. Naš druga razine koji isto neće se snima. Pokažem kako to zapravo izgleda. Ovo čudo je to glavno čudo koje radi print na samoj majici i na preksikačima. Malo smo ja i Zine ovo sjemali pa smo štampali šišabar i žabac na ovaj pločar, ovo se skida. Ali da, ovo čudo košta ljudi saređuju sad oko 19.000 evra. Tako da smo samo 19.000 evra dali na ovu jednu grupu mašinu, ali je zapravo goated mašina. Ovaj deo lokala tek treba da sredimo ljudi. Za sad nam tu stoje majice, imamo preko 20-30 različitih vrsta majica dok smo nalazili šta nam najviše odgovara, majice koje smo šili, dukseve, kako bi mogli da nađemo ono što je najkvalitetnije i najbolje da budu našoj maloj ponudici. I sad sigurno se pitate šta je to što će nas verovatno razdvajati od drugih, da nisam otvorio još jednu klasičnu štampariju, zato što mi nikad nećemo odustati. Ja sad da vam pokažem šta je na prostoriju. Kao važni tajne, kao da se ne bude. Ja moram mnogo da raširim da bi prošao. Ovdje će da nam bude magazin. Ali da, mislim, jedina bitna stvar koju ovdje nismo uradili i koja će morati osvojiti, mislim, da se sredi i dalje, jeste da će bude kuhinja, da ne može da jede. Ali vidjet ćete svakako kroz godine kako će ovo da napreduje, kako će da ide, kako ću da sređujem i lokal i sve što radimo. Sigurno se pitate što sam odlučio da otvorim štampariju od svega. Ko me prati zna, ja malo te ne evo, sigurno 6-7 godina svaki dan nosim Double A majice. Imam 30 ovakvih majica koje sam promenio zadnjih 5 godina. I uvijek sam volio taj moment garderobe, mrča i sam taj deo da imaš svoj neki zaštitni znak. To mi je uvijek bilo ono da me radi i sad kroz 2017. godine sam teo ovo da pokrenem s jednim drugom koji je zajedno i sad mu konačno pokrenuo ovo. Gdje smo teli da pravimo nešto fotografije što ću vam pokazati otom potom, ali ajde da vidite kako to zapravo izgleda i da napravimo neku majicu. Znači, prvo popalimo sve mašine kako bi mogli da radimo. Ovo je presa, koja nije upaljena u storiju. Kapitalno će neki da zanima, neki neće koliko šta košta. Ovo je mašina za primer, ili ti Schuzerer, petica max. Ovo govno košta, ja mislim, oko 8.000 evra. I ova mašina isključivo služi za nanošenje primera ili lepka na majice koje nisu bele boje, ima i za bele majice primera da se nanese, kako bi boja mogla da se zalepi i da ostane da bude direkt u majici, kao recimo novoj B5 majici. I to govno košta previše, ali dobro, svakako odlučili smo se da hoćemo da radimo najkvalitetniju majicu, znači najkvalitetniju digitalnu štampu. Morali smo da napravimo pauzu od snimanja, s obzirom da moram da odem do Šiši, imamo neko snimanje ljudi tamo, a ne znam to dobočemo vlog ili ne, ako bude zanimljivo, škripiš! Prestani da škripiš, mislim ne škripi moj auto samo šoferke odraze, škripanje malo manje. Vidite, samo da vam snimim. Za vas koji niste znali, razbio sam zadnju šoferku i onda mi je pukla prednja. Ja sam najveći baksuz na svetu. Jedan mnogo bitan faktor, a vidjet ćete, možda imam isačak, a mislim da imam. Kada sam kupovao ovo na sajmu grafike, čekao sam sajam kako bi mogli da istražimo sve, da saznam kako svaka mašina funkcioniš, kako mogu izlagače i distributere ovdje da uvatim nakon da ih ispitam sve. Veliki pozdrav za kompaniju Default koju smo napravili sve mašine, s obzirom da su nam dosta dobro prikazali i zapravo u odnosu na ostale kompanije dočarali kako da sve funkcioniše, kako bi ja mogao da uđem opet da se bavim nečim što je za mene apsolutno skroz novo, ali iskreno prezanimljivo mi je, jer sam uvijek želeo da radim taj kreativni deo, da mogu da napravim nešto od neka proizvodnja i tako dalje. Mnogo dugo sam želeo to da radim. A i još jedan moment koji mi je mnogo dobro u ovom poslu, eto sad i u Šiši, sad završamo recimo jednu veliku pogodbinu za Žabac Kuglane. Mnogo mi je dobar moment da znam da sam ja nešto napravio i da ti ljudi to koriste i da ja kad se ne ide tako, nadam se trebam budem pojavio, vidjet ću da ono neko zapravo konzumira to što sam ja napravio.
I to me mnogo odradilo na double-ima. Recimo u Simijevom klipu, kada je vozio bajs od, ne znam, odakle već do Crne Gore, u nekom gradu, ne mogu setim u kom je gradu bilo, zaustavlja ženu na ulici koja nosi double-A majicu. Ja sam siguran da žena nema ni pojma ko sam ja, nego da je sin kupio majicu, da ga je ona obukla i u Smederevu ili gdje već žena random nosi double-A majicu, isto kao ja. Tako da taj moment će mi biti do jaja, jer očekam kažem da sve to započnemo, uskoro će nam biti gotov sajt, gdje će se dešavati prodaja, radit ćemo predelno s influencerima, njima ćemo praviti njihove merch stvari, dukseve, trenerke, šićemo, radit ćemo e-commerce, distribuciju, logistiku i sve ostalo što jednom influenceru je potrebno, pošto sam ja kao neki influencer, kao. Kako, brate, mogla s najboljim ortakom, brate, s najboljim ortakom je to uradila, brate, kako je to mogla? Ček se. Smijete mi ovo sad. Možda pojačaš. A da, zato što ste udrkali. Ej, jeste. Sa najboljim ortakom, slušaj ti mene uopšte. Treba kažeš, da, slušaj. Sve sam joj dao, i ona sa najboljim ortakom. Sa najboljim ortakom, slušaj ti mene. Sa najboljim takom ode i prevari me, brate, ja ne mogu da verujem. I otvaram vrata, brate. Što me gledaj? Ovo je, brate, neozbiljno. Idemo na milion. Reci mi da voziš BMW-a bez da mi kažu da voziš BMW-a. Završili smo sve, ljudi, 4 sata je prošlo, ali dobro, stižemo u radionicu, nazad smo na Karaburmi, idem do Kineza, treba mi nešto od Kineza, s obzirom da neću dajem na adapter, onaj USB fasom od dinara, kod Kineza ga ima za 150-200, jest da mi je jedan umro već, tako da idemo do Kineza i onda u radionicu da se radi malo, da se radi. Zdravo Kinezi, čing čing čong, stiže debeli, Našli smo ljudi konačno šta smo tražili. Koji hoćeš da ti zove? Čing čing čung ili čing čing čang? Ne znam da li uzem malu ili veliku. Ma realno ne treba nam više od male. Realno, ajmo. Evo nam smo ljudi u radionici. Ostalo da vam pokažem zapravo šta smo mi to sve uzeli, šta to radimo, kako radimo, da napravimo neku majicu. Presa, na kojoj se presuje majica. Do sad smo koliko puta? 1500 puta smo presovali, evo još jednom. Presica, ona je 2 sloma i ovo čudo, tako sam vas koliko košta zapravo, ovo čudo je 16,5 plus PDV. Ali da, ludilo, iskreno vam kažem, s obzirom da je to taj mali pogled da bi mogli da radimo DTG štampu, a imamo i nešto za DTF štampu, a to je ovo malo čudo gdje pečemo foliju i ti presekače, tako da ajde napravimo neku majicu i da vam pokažem sajt i šta ćemo to da radimo, i B5 majice i AA majice i svašta nešto. Vidjeli ste na TikToku, ko prati debolu na TikToku, video da smo napravili solo leveling majicu koju sam poklonio nekom od vas, tako da i pravimo majice. Tada! Prvo da ispresujemo majicu, onda na programu treba da prebrojimo šampu i prih. Znači ovo nam je sajt, već vidiš. Nije još gotov, ali naša ideja je u suštini da mi napravimo sve. Mi ti napravimo, mi prodamo, mi pošaljemo cijel moment za svakog influencera koji ikada bude želeo da ima svoj merch, a da ima nekoga naravno od poverenja koji ćemo napraviti kvalitetan. I za one manje influencere koji žele da imaju svoje kolekcije kao što sam ja, može da ima javite svoje produkte na našem sajtu, a i na našem sajtu će se nalaziti nešto skroz drugačije što drugi ljudi nemaju. Ali ajde, o tom potom to kad se završi sve vidjet ćete kako bude izgledalo i na streamu i ovamo i onamo, a sad idemo u program. Stavlja se koliko želimo da bude dugačko, široko, da bude na sredini. Sad, za bele majice, kažem, oni su najlakše da se radi, zato su generalno bele majice najjeftinije. Ja to da nacentriram. Ovo je najzebaniji deo. Dođi se više. Bukvalno za 20 do 25 sekundi reži jedan sloj, da li je boje, da li je bele, daj se koliko slojeva se radi. Mi smo stavili da 2 sloja radi, sad će još jedan pun boju dobiti na majici. Ja svaki dan ljudi kad dođem ovdje da gledam ovo budemo u zonu, je moguće da ovo ovako printa. Ludilo. Najjače od svega je što, kažem, ovo troši jako malo boje kada se radi na beloj podlozi. Ovaj print ne ide u boji košta oko 10 dinara, što je nerealno. Znači za ovakav neki print mene košta 10 dinara ovaj napad. Trebalo bi da smo ga centrirali, recimo da li ti se čini da je ravan. Opa, naučili smo sad domaćemo telefonom, ajde da ga potvrdimo i da vidimo kako izgleda
na našem kamermanu. Kameran možda ovo malo i krivo, znaš. Mislim, to redko ko vidi ljudi, ja ne znam da li ikad iko kupio majicu i zagledao da li je savršeno ravno ili nije. Odlučili smo se da hoćemo da radimo najkvalitetniju majicu. Ide Florida, kako bi se potvrdilo još jedan print, potvrdio se nekih 20 do 25 sekundi, odmah jer je bila majica u pitanju. Ali stvarno, toliko mi je zanimljivo što radim nešto novo, da bukvalno ne mogu da vam opišem koliko verujem u ovo da ćemo napraviti neko ludilo od ovoga. Za sve postoji rešenje, što bi se rekao. To traje 3 sekunde. 1, 2, 3. Sad je ostao pravi čas, pravi trenutak. Ravno, lepo, kamerman, skidaj se. Iskreno, mislim da smo ga pokidali. Jeste da je njoj malo veća majica, ali iskreno, ispao je bombastično. Kako te korisni za kontent, ovo nema nigde. Sad ideja nam je ljudi da, pored toga što radimo naravno majice da usvoje trenerke, ljudima možemo da radimo ceo reklamni materijal. Vidite kecelju za debelog, a? Šta ima? Deniro neko, bret. Oprostite, znajte, ovu kecelju ne šaljemo vama, ovo ste samo meni. I ono, razmišljam se da bukvalno snimam vlogove kako radim, kako generalno biznis vloger. Malo te ne, niko nije radio, ne kažeš neku biznis foru, neki biznis vlog kod nas. Da bukvalno bude ono full transparent, kako radi firma, kako poslujemo i da ono, delim s vama kako nam ide, šta radimo, zašto radimo, kako pobeđujemo sve ostale štamparije u Beogradu. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, da će debeli uspješno da se bavi ovime i da naravno ako vam trebaju majice, duksevi, trenerke, da li je to preslikač ili direktno na majici ili želite započnete svoj brand, znate kome da se javite. Tako da ovo još malo da se ohladi, da vidimo kako je finalno ispalo, pošto mi ovaj fazon staviš na prostor, hladan da se ohladi, da pokažem kako je ispala majica za našeg divnog kamermana. Tako da eto ljudi, još jednom, ko nije bacio like, sad je pravo vreme da to uradite. Ko nije bacio subscribe, isto to. I naravno, ako želite da podržite custom shop, malo je ostalo lepka. Zapratite nas na Instagramu da ćete moći da vidite svašta nešto što radimo. Tako da, eto, to bi bilo to. Custom majica za našeg divnog kamermana je gotova. Samo da potvrdimo print. Pa ti meni i dalje snimaš. Mogu sam malo niže ljudi, ali to je bilo to. Za kraj, bacite like i subscribe. Ćao ljudi!